your best, darling. Svešite se, oprostite životu i svetu što nisi savršeni, jer kreće emisija Ljubav i moda. Zanimljiva tema, zanimljiva gošća. Nadam se da ćete mnogo naučiti. Ja kažem, ako samo jedan od vas nešto nauči, ja sam veliki posao završila. Naša tema su emocije. Svi smo mi negde emotivna bića. A šta su zapravo emocije? Da li postoje dobre i loše emocije? Da li su te loše emocije i da li su uopšte te emocije naši dobri učitelji ili možda loši gospodari? O tome ćemo pričati, da li treba pustiti suzu, da li treba čovek da prođe kroz patnju, da bi nešto od toga naučio. Sve što nam se dešava u životu, vi znate da ja kažem da se dešava sa razlogom. Ja sam naučila kada mi dođu neki loši periodi ili neke loše misli, onda ne kažem, ma nema veze, proći će, nego se pitam, a zbog čega si došao? Verovatno si došao da mi saopštiš da nešto treba u svom životu da promeni. Ali najbolje od svega toga će da nam priča vaša i moja večerašnja gošća. Ona se zove doktorka Anđelka Kolarević. Ona je psihijatar i psihoterapeut. Želim vam dobroveče. Dobroveče. Je li dobra tema emocije? Naravno. Zaista dobra i uvek korisna tema. Ljudi malo znaju ili se u posljednje vreme edukuju, međutim uvek nekako ostaju po strani te teme, emocije, emocionalna pismenost, emocionalna inteligencija. I zaista je baš dobro što ste izabrali ovu temu. Šta su emocije? Mi smo svi emotivna bića. Da, mi smo svi emocionalna bića. Emocije u uskom ovakvom određenju jeste stanje jednog uzbuđenja organizma i kao takvo uzbuđenje ono izaziva neke promene u našem ponašanju. Poziva nas na neko ponašanje. U psihoterapiji mi emocije gledamo kao da nastaju na važnost neke situacije i ako nam je nešto važno, mi ćemo imati određenu emociju. Ta važnost ne dolazi odmah. Mi vidimo neku situaciju i sada mi trebamo da se adaptiramo. Tako da emocije imaju tu adaptivnu funkciju, imaju jako važnu funkciju u našem životu, ali mi nismo često svesni. Da li su one poučne kad nam... Naravno, poučne su zato što ako se one dogode, ako se nešto dogodi u našoj sredini, mi nesvesno u milisekundi određujemo da li su značajne, određujemo da li su važne i ako odredimo da li su važne, mi ih odmah osjetimo. E sad, da li ih mi zaista svesno osjetimo ili nesvesno je zapravo... A koja je razlika osjetiti ih svesno ili nesvesno? Radi se o tome da smo mi svi emocionalno inteligentni, ali nismo svi emocionalno pismeni. Tako da ne možemo da razlikujemo... Emocionalna pismenost, to mi je... Šta znači biti emocionalno pismen? Emocionalna pismenost znači da mi znamo da pratimo i svoje i tuđe emocije, da znamo da ih koristimo, da ih kad treba upotrebimo, a kada ne treba da zadržimo. To je velika mudrost koja se uči. Uči se, da. Kao i svaka pismenost. Kao svaka, da. Uči se da umemo da odredimo i da umemo da se odredimo prema ljudima. Da se odredimo prema ljudima i da odredimo naše reakcije, naše ponašanje i naše planove, ciljeve i veoma su značajne. Znači, veoma je značajno da se emocionalno opismenimo. Da bi mogli to, moramo da znamo tačno šta mi osjećamo, koje su naše autentične emocije. To bih htjela dobro da objasnite našim gledalcima. Šta znači biti emocionalno pisman? Kao što rekoh, to je da mi znamo tačno šta mi osjećamo, da prepoznajemo šta drugi ljudi osjećaju. To znači da uključujemo i empatiju. Empatija se uči, mi se ne rađamo baš sa empatijom. Empatija se uči. Empatija se uči u porodici, u toj mikrosredini, vrtiću. Nažalost, porodica je
urušena. Jeste, porodica je urušena i mi sad sve više imamo potrebu za empatijom, zato što su ljudi postali nekako udaljeni, da kažem, hladni, imamo jednu narcističku kulturu, svako kao vodi računa o sebi, ali taj način na koji se vodi računa o sebi nije dobar način, jer neće biti ni dobro onom koji ne prepoznaje autentičnu svoju emociju, koji nije empatičan prema drugim ljudima, kad tad će biti nekako, da kažem, obeležen svojim ponašanjem, da li ne mora samo nužno krivično, nego bit će ljudski, onako socijalno obeležen, zato što to nije prirodno stanje. Mi smo socijalna bića, mi imamo tu potrebu da budemo sa drugim ljudima. Dobro ste rekli, nije prirodno stanje. Ja stalno govorim u svojim emisijama da smo se mnogo otuđili. Da. To otuđenje, ja se sećam, imali smo bašte, pa moja mama ima kafu, njena prijateljica ima šećer, pa zajedno se popije ta kafa. Da li je ova korona to donela? E sad, znate šta mene interesuje? Svi smo prošli kroz taj period korone. Neko je ostao manje više normalan. Normalan u tom smislu da ima empatiju i prema komšijama, ima i prema prijateljima i prema drugarima i prema porodici, ili je ta korona u stvari u nama probudila nešto što je u nama čučalo, da mi nismo bili onakvi kakvi smo u stvari. I pre korone smo imali ovakve emisije i pričali smo o tom otuđenju. Tako da nije samo korona donela otuđenje. Ona je samo možda potvrdila. Samo je potvrdila. Da smo takvi i možda nas je upozorila da ne budemo takvi. Tako da ja znam pozitivne primere za vreme korone, koliko su ljudi bili solidarni, pa su ako se neko razboli. To je emocionalna pismenost. Da. Osjeća da onaj drugi pati, da onom drugom treba pažnja, da onom drugom treba... Znači, zakucaj komšiji na vrata, skuva supu. Pite ga li mu nešto treba. Ma i ne pita, nego mu sve spremi. Ja znam, u mojoj zgradi je to bilo. Znači, potpuno spremi se ručak i stavi se ispred vrata, pozvoni. I to su ti elementi empatije koji su jako bitni i važni da bi jedno društvo opstalo. I mi kao jedinke. Ali kako vi kao veliki stručnjak za to, kada vam dođe pacijent, kako vi... vidite da sa njim nešto nije u redu što se emocija tiče i što se empatija. Kako počinje taj čas naše te emocionalne pismenosti? Počinje tako što ih pitam kako se osjećaju. Kako se vi sada osjećate i kako razumete sada ovo što se dogodilo? Jer emocionalna pismenost ne upravlja samo našim osjećanjem. Emocionalna pismenost upravlja i našim umom i razumom. Jer ako mi smo, kako da kažem, mi smo svesni da smo u strahu ili da je ona druga osoba u strahu. I ako mi dobro obuzdamo svoj um i svoj razum i razumno znamo, na primjer, saradnik neko, on je uplašen ili vama dođe gost u emisiji, vi ste empatična osoba pa opustite svoje goste pred nastup i tako dalje. Ali da niste, gost bi došao ovde, ne znam, mucao bi, ne bi znao šta da priča, možda bi zaboravio i tako dalje. Evo sad na ovom primjeru ili na bilo kom primjeru u bilo kojoj saradnji. Znači to je potrebno da razumemo i da kažemo kako se osjećamo. Međutim, mnogi ljudi pre svega nemaju reči za osjećanja. To se u nauci zove aleksitimija. Znači, prosto ne znaju kako se osjećaju. Ne znaju da izraze. Ne znaju, kaže, pa kako sad treba da se osjećam? Pa ja vidim da je situacija za ljutnju, na primjer. A oni su tužni. Ili uopšte ništa ne osjećaju. Ako ništa ne osjećaju, onda su aleksitimični i to je dobra podloga. Jer postoji neko ko ništa ne osjeća. Da. To je dobra podloga za psihosomatičare. Oni, psihosomatičari, ne osjećaju osjećanje, nego nude simptome. Znači, dođu i boli me ovde, boli me ovde. Simptomi se odražavaju na našem zdravlju. Ili konverzijom, pa onda su neurotični i tako dalje. To je još i Freud pričao o tome. Oni ljudi koji znaju koje su njihove autentične emocije, ne guraju te emocije u telo, ne prže, kako ja kažem, ne prže telo i naše telo je nekako usklađeno sa psihom. Ali ta ravnodušnost, je li to nedostatak emocije? Ravnodušni ste prema prolazniku koji je recimo pao, ravnodušni ste prema nekoj starijoj gospođi koja vuče nešto pa joj ne kažete da je pomognete. Ravnodušni ste kad otvorite vrata samo da biste vi ušli i ne gledate da je neko iza vas.
Da, ravnodušnost, uslovno rečeno, je isto emocija, znate, mi trebamo da dođemo. Ali ta emocija loša. Služi da, na primjer, zaboravimo nekog. Ako mnogo patimo za nekim, a taj neko ne želi da bude sa nama, da li je to ljubavni partner ili drugarica ili šef, nije važno. Znači, mi treba da osjećamo tu emociju. Međutim, ako je osjećamo kao, kako ste vi opisali, to bi ja pre nazvala nedostatak empatije. Znači, ne mogu da se stavim u cipele da razumem kako je onom drugom. Kako je onom drugom, da. E, to nerazumevanje. Sve više smo svedoci da nailazimo na to nerazumevanje. Da. Jedni prema drugima. Njih briga, nemaju volju. To je više neka voljna manifestacija. Njih ne žele ni malo volje da daju, da se posvete nekome. A strah. U poslednje vreme... Eto, otvorite televizor, uzmete novine, slušate samo loše informacije, idu jedna za drugom i odjedan puta vam se budi strah. Strah, prvo, svaki čovek poseduje neki strah. Strah od nemaštine, strah od budućnosti, strah od bolesti, strah od smrti, a strah je u stvari najveća blokada naša. Kako da se odupremo strahu? Kao i svakoj emociji, trebamo da je osvestimo. Znači, treba da osvestimo tu emociju strah, s tim što je strah pripada čak i pozitivnim emocijama, zato što nas sprečava da napravimo neku glupost, da uradimo nešto što je nepromišljeno itd. Međutim, taj strah koji vi opisujete je zapravo anksioznost, to je ta slobodna, da, lebdeća anksioznost, to je jedan iracionalni strah. S tim što ste sad pomenuli neke urođene strahove koje imamo, naprimjer strah od bolesti je urođeni strah i to je dobro. Sve može da bude hipertrofisano i može da se pogorša, što kaže. Onako to se videlo za vreme korone, koliko je taj urođeni strah od zaraznih bolesti doprinao da ljudi jedan drugome ne prilaze, da ne pomažu, da se zabarikadiraju, da se posvađaju čak. Porodice su se svađale oko toga dolaska, oko vakcina, oko svega. A da li je to ubeđenje? Ja kada se pojavila korona, ja sam stala... pošto verujem u Boga, stala sam ispred svoje zaštitnice Bogorodice i rekla, ja neću da dobijem koronu. I nisam je ni dobila, Bogu hvala. Da li to čovek sebe ubedi? Jer ti strahovi, bilo je toliko strahova, jer zna se kako se budi hormon sreće, morate 12 ili 14 puta... nekim da se zagrlite, poljubite, da se rukujete. To smo sve, ajde sada da pređemo strah kao ta blokada. Rekli ste da postoji pozitivan strah. Evo ja znam, ja imam recimo, pošto sam pre jedno 10 godina pala i slomila lakat. I sad kad god idem niz stepenice, ja gledam dole. Da, vi ste oprezni. To je taj pozitivan strah. Da, to je taj pozitivan strah koji nas sprečava da mi dođemo do neke litice. Da opet dođete u situaciju da se sapletete, da ne gledate, gledate gore, a ne gledate kuda hodite. Da budemo obazrivi, ali ne trebamo da budemo podozrivi. Znači, možemo da jednostavno da se zaustavimo u nekoj radnji i da kad osjetimo strah da se zaustavimo, ali naravno ako nema razloga za to, a mi smo i dalje u strahu i podozrivi smo i počnemo da sumnjamo i da... Onda ga prizivamo. Onda ga prizivamo i stvaramo ga. Ja verujem da ga mi stvaramo, da jednostavno onom važnošću, dajemo toliko važnost nekoj situaciji koja nije za strah, nego je baš za da se suočimo, jer strah pobeđuje tako što se suočimo sa tom situacijom, ali ljudi, meni dolaze najčešće ljudi koji izbjegavaju da se suoče sa situacijom. Ono što ja stalno govorim, suoči se sa samim sobom, suoči se sa svojim strahovima, suoči se sa svojim nezadovoljstvima, ono budi prema sebi iskren, jer mi smo prvaci sveta da sve što se dešava nema veze s nama, nego su nam svi drugi krivi. Krenite, čovek treba da krene od sebe. Sad nešto što mene interesuje, patnja. Patnja je stvar, čovek pati kada mu umre neko najbliži čovek, ali postoje neke patnje. Da li kroz patnju treba proći ili treba ući duboko u nju da bi je prevazišli?
Mi trebamo da naučimo da patimo, kako kaže Viktor Frankl, koji kaže da mi postajemo ljudi tek onda kad naučimo da smo Otpatili. otpatili, da naučimo da smo pogrešivi. Znači, mi jednostavno ljudi grešimo, Jesmo trebamo smo. da, i da No, prihvatamo ja sebe da kažem, grešimo, grešni smo da svi. izdržimo tu bol i patnju, kako on kaže, i da prihvatimo smrtnost i da budemo solidarni sa drugim ljudima, da tek onda počinjemo da živimo. Jo, divno ste rekli, a ja ću sada da pustim jedan prilog. Obožavam Erhata Tolea i imam mnogo njegovih ove knjiga. Ima jedan deo koji sam dosta puta puštala i ovaj, ljudi su počeli da shvate baš ovo što ste vi rekli, a to govorio. Da nisam prošao kroz to, ne bi bio ovo što jesam. Hoćemo zajedno sa našim gledaocima da odgledamo Erhata Tolea i njegov prilog koji se zove Kraj patnje. You won't surrender, which means, surrender means only accept this moment as it is. But you won't be able to surrender unless you're completely fed up with suffering. You've had enough suffering. And at some level, you recognize that most of your suffering is self-created. It is created out of resistance to what is. It is created out of an interpretation of something that is. It comes from a thought, from an interpretation, not from the situation. So you realize really that I've had enough suffering, and only when you've truly had enough suffering in your life are you able to say, I don't need it anymore. Suffering is a wonderful teacher. Suffering is most people's only spiritual teacher. And suffering deepens you. It gradually erodes the mind-made sense of self, the ego. And for some people, the point arrives where they realize I have suffered enough. And that, for example, is the case with almost all the people who come to a retreat. If you ask them, they've all had their share of human suffering. Otherwise, they wouldn't be open to the message. They've had their share of human suffering, and they've reached a point where they are ready to listen to the message that says there is another way to live. There is another way in which you can live that does not create further suffering for yourself. Because to a large extent, humans create their own suffering. And so, when you are ready to hear that message, and that's really the message that is in every religion, that's the message, the central message of Buddhism is the end of suffering. And even the central message of the teaching of Jesus is finding the pearl of great price, finding the kingdom of heaven that is within you here and now, as Jesus says. And that, of course, is the end of living in a state of suffering. So one could say that you need suffering for you to realize, for you to come to a point of realization that you do not need to suffer anymore. There's a paradox here. If I had not suffered, this teaching would not exist. So you could say it has come partly as a result of intense suffering, because as a human being I would not have evolved spiritually if I had not suffered. So suffering was my main teacher, and suffering is for many people their main teacher. But then there are, some people are, when they are ready, they come into contact with a spiritual teaching or teacher, and that can speed up the process of realization that you don't need to suffer anymore. You're ready to hear that. So that was, the Buddha talked about nothing else already 2,600 years ago, that there can be an end
to self-inflicted suffering. And when you don't inflict suffering on yourself anymore, and remember, it's the thoughts. Your thoughts make you suffer more than anything else. It's not usually the situation, it's your interpretation of the situation, of how dreadful it all is. And so when you see that, then you see there is another way to live in which I no longer mentally argue with what is. And that's the end of self-inflicted suffering. And if I no longer inflict suffering on myself, I no longer inflict suffering on others, because the two go together. Evo, slušali smo Erkata Tolle, ja sam zapisala da oni koji su spremni da se nekad osjećaju loše, ići će dalje, jer tuga mora da se odboluje. Jel se slažete sa tim? Slažem se. Ta tuga i taj proces da se odboli tuga se zove žalovanje. I sada kad sam slušala i Ekarta, razmišljala sam baš o tom procesu žalovanja i da je sam kraj procesa žalovanja, kako bi naši sveti oci rekli, da, zapravo čini od nas bolje ljude. Bolje, da, eto, tačno. I tako da u svim religijama postoji taj deo da mi kroz patnju rastemo, da mi kroz patnju zapravo postajemo bolji ljudi i da moramo da se trgnemo u jednom trenutku patnje i da vidimo dokle zaista već patnja i koji je smisao te patnje i zašto mi i toliko već patimo i da li je to zapravo jedan sebičluk ili prema sebi možemo da budemo veoma sebični, kao što možemo da budemo i prema drugima sebični. Najčešće smo u poslednje vreme postali i prema sebi sebični. Jeste. I to dovodi do toga da se osjećamo loše. To nužno nudi jedno loše raspoloženje, jedno depresivno raspoloženje, jedno anksiozno raspoloženje i onda ljudi pribegavaju drogama, alkoholu, žele da nestane to raspoloženje. Beže u stvari, beže od stvarnosti. Beže od stvarnosti umjesto da vide šta je uzrok te stvarnosti i koliko ta njihova patnja zapravo i za čim pate više. Vrlo važno što ste rekli uzrok. Da li smo u stanju da saznamo, da spoznamo uzrok, što je najvažnije? Pa jesmo, nama je dato, ali moramo da dođemo do toga. Moramo da razgovaramo sa nekim, moramo sami sa sobom da porazgovaramo, moramo da sednemo. Ja stalno govorim, traži pomoć. Jeste. Ja ako ne mogu da izađem iz toga, ne mogu da nađem uzrok, ja ću da zakucam na vaša vrata i reći ću, evo ja godinama patim zbog nekih stvari, i ne mogu da se oduprem tom osjećanju patnje. Šta biste mi vi na to rekli? Krenuli bi od toga od kada patite, kada je nastala ta patnja, šta ste vi to izgubili? Jer patnja u sebi sadrži... Je gubitak. Da, i sadrži taj element gubitka. Ljudi često kad ih to pitam i ne znaju da mi kažu. Ne znaju, prosto ne mogu da se sete šta su to izgubili. Jedno su realni gubici i oni najteži gubici i o njima ne pričamo sada, ali pričamo o tim nekim hroničnim nezadovoljstvima u kome se ljudi osjećaju tako, niti su depresivni, niti su zdravi, niti su srećni, niti su radosni. A mi, ono što je dobra vest jeste da mi možemo da mislimo jednu misao, ali možemo da osjećamo više emocija. Tako da i ako osjećamo patnju, mi možemo da se radujemo. I kad izgubimo nekog, mi možemo u nekim trenucima, u toku dana da se radujemo. I to je okej. Ljudi me često pitaju u takvim gubicima, imaju grižnu savest, da li smeju da se nasmeju, da li smeju sad da se raduju. To je ono što mi imamo pogrešna ta ubeđenja, da nemamo više pravo. Izgubili smo nekog i sad više nemamo pravo ni da budemo srećni, ni da se smejemo, ni da se radujemo. A ja kažem, radost je u stvari takvo bogatstvo koje čovek sam sebi stvara. Da, radost je i smirenje su zapravo cilj, nije ljubav cilj, ljubav je sredstvo kako ćemo doći do tog cilja. Ali sama radost je jedna divna emocija koja u sebi tako sadrži jednu energiju, koja može da drži i patnju, da smo mi svesni te patnje, ali ipak da kada vidimo dete, da mu se obradujemo, kada vidimo da neko nešto uspeo, da mu se obradujemo. Znate, ja se svako jutro radujem, jer kad otvorim širom prozor, kažem, zahvalna sam Bogu što sam živa, zdrava i što me ništa ne boli.
Ali to ste sad dobro rekli, da bi bili radosni moramo da budemo i zahvalni. E, bravo. Zahvalna sam, svako jutro počnem sa zahvalnošću. Naravno. I to jeste put kako možemo da nosimo patnju i da nosimo neke situacije. Mi u životu ne možemo sve da imamo. I često gubimo ono što nam je baš vredno. Ali to je tako, svi gubimo. To je opšte ljudsko iskustvo. I mi mislimo da smo samo mi u toj patnji sami, da se samo nama dešava, ali nije tačno. Kada sednemo, naravno grupnim terapijama, kada se vidi... Jel onda postajemo samoživi i prosto nam je neprijatno da se neko drugi raduje, a mi mislimo da mi nemamo pravo na to. E, tu je greška. Da. Život nam je dat da u njemu uživamo, da se radujemo životu. Život nema reprizu. Nema. I to je najveći poklon i svaki dan nam je poklon. Svaki dan. Ja kažem, živi današnji dan kao da ti je posljednji. To je malo zvuči surovo, ali stalno smo opterećeni šta je bilo juče, šta će biti sutra i onda nam ovaj dan prođe. Da. Ili od dana pravimo. Evo, ja sam se smela sa mojom koleginicom. Ona kaže, ja opljuštaće kiša, nemam... I onda krene, jedna loša misao vuče drugu. Pljuštaće kiša, onda nastavak, nemam kišobran. Treća misao, pokisnuću ko miš, pokvarit će mi se frizura. I onda krene taj jedan čitav lanac. Šta će ko da misli o meni, neću da izgledam dobro, neću da budem... Pa kiša treba da pada, kiša je divno, posle kiše izlazi duga. Desmond Tutu i Dalaj Lama su imali jedan divan razgovor i to je zabeležio novinar, sad ne mogu da setim kako se zove, Braća po srcu, mislim da se zove knjiga. I Dalaj Lama kaže da se izgubila jedna, kada već pričamo o emocijama, kaže da se izgubila jedna emocija uopšte u čovečanstvu, a to je veselje. A veselje je emocija kad se radujemo drugome. Sada, mi imamo takvu situaciju danas u društvu da, kada je svadba, na primjer, mi sada licitiramo onako sebično da li ću ići na opštinsko venčanje ili ću ići na crkveno venčanje, možda ću malo kasnije, pa ću malo kasnije i onda vidite... I stalno odlažemo. Odlažemo da odemo na to veselje. I sopstvenu radost, to je naša emocija koja bi nas obogatila. Znate, odete ujutru, naši običaji su divni, naša tradicija je odlična. Ja sam jednom mojoj deci rekla kad su mi pitali pa kupovina mlade, pa zašto to? Ja kažem, pa to je jedna vrsta, kako da kažem, kad pričate sa mladim ljudima, morate da pričate njihovim jezikom. I onda sam rekla, pa to je jedan šov, da ti prođe dan. Taj dan si odredio za to, ali tako da se veseliš. I imate... Koliko je ta radost jedno... Jeste. I ona će da te drži posle možda nedelju dana. Ako nekog drži dve nedelje posle svadbe, znate kako je on uspešan u emocionalnoj toj pismenosti. Ali treba se radovati svakom danu. Ja sam stalno spominjem oca Serafima, koji je živao negde živi u Indiji. On je imao neku čudesnu moć. I znate kako je dočekivao ljude koji su dolazili kod njega? Dobrodošao, radosti moje. Zamislite kad vam neko umjesto namršti i pitate jesi kupio ovo, jesi prosuo đubre ili tako nešto, da se neko osmekne vama i da kaže dobrodošao, radosti. Koliko je to dar Božji. To je dar Božji i koliko je to umno i mudro i koliko je naš divni svetac Serafim uputio jednu poruku kako da se mi odbranimo od tih nekih uticaja loših. Ja njega obožavam, mnogo sam čitala o nje. Od tih negativnih. Evo kao da smo znali da spomenem, a vi ga spominjete. Da, koliko smo mi zaista blagodarni onda u tom trenutku i koliko možemo da budemo smireni. Znate, svaki ljudski susret, kažu, psihijatrija kaže da izaziva neko uzbuđenje i neku vrstu anksioznosti. Tako da smo mi svi negde socijalno anksiozni. Znate, prvi put se vidimo, nazve srećom se nismo videli prvi put. Da smo nepoverljivi smo prvo. Da, nazve se nismo videli prvi put, ali to je tako da. Ali postoji energija koja privlači. Jeste. Međutim, svaki taj socijalni susret. Ja sam vama napisala u poruci, radujem se što ćemo večeras da snimamo emisiju. Da. I stvarno se radujem. I to se osjetilo u toj poruci. I to je mene čak i privuklo, kako da kažem, i da budem opuštena i da se ja radujem toj emisiji. Tako da to je zarazno. I to kad bi ljudi nekako primenjivali... Kad bi počeli da primenjuju tu zarazu, radovanje. Ali to je jedan rast i razvoj koji je
ljudska potreba i koja treba da se desi i u duhovnom smislu. I to jednostavno nije samo, to jeste odluka da se razvijamo u tom smislu i traži jedan napor, jedan trud, jedan podvig, kako kažu duhovnici, ali je neophodan. Neophodan je u bilo kojoj sad religiji, da mi sad ne namećemo, mi sad pričamo o ovom divnom svetu, ali evo sad svi smo na planeti isti ljudi, ja kažem, svi smo u stvari dobri ljudi. Da. I treba da se radujemo, što rekao oca Serafim, opet ću da ga spomenem, kada je on krenuo da se penje uz te planine negde, sretne ga jedan čovek i kaže, pa gde ćeš ti oče, suviše si star da bi mogao da se popneš, a znate šta je on odgovorio? Moja duša je već tamo, da. A ja ću je lako stići. E to treba pratiti, to su ogromne poruke. To su ogromne poruke i to su ogromni podvizi. Mi trebamo da idemo tim duhovnim putem, pa sad, kako da kažem, ko stigne. Ali najvažnije je da shvatimo, da kažemo, mi ovako moderno društvo traži instant rešenja, koristi od nečega. I kako da vam kažem, ajmo da shvatimo koliko je korisna radost, koliko je korisna zahvalnost, a koliko je suprotno od zahvalnosti zavist, koja će nam doneti patnju. To su te loše emocije. To su te loše emocije, zavist, strahovi, frustracija. Osećanje frustracije te. I koje, to se u stvari, to je kao zarazna bolest koja se prenosi. Jeste, imamo još jednu veoma tešku, a to je prezir. A verujte mi da ona nije malo izražena. I gordost. Ja u poslednje vreme, ja ne mogu da verujem, gledam, pošto mi je televizija posao, prevrćem kanale, 4-5 puta sam naišla na neke ljude koji su rekli, ja sam gorda, ne shvatajući, pa pročitaj 10 Božijih zapovesti. Šta znači gordost? Da, ne mogu da verujem da je to neko rekao, ali verujem vam, ali gordost opisuje jednu narcističnu poziciju u kome zapravo, ajmo strogo naučno da pogledamo, odbacujemo druge ljude, nemamo te objektne odnose, znate. Nego je taj narcizam raste, ali u jednom trenutku, ja to kažem, to je isto kao, evo ja se izvinjavam vašim gledocima, ali to je kao kada bešika ispadne napolje, znate, pa počne da nas boli. Da. Toliko se naduva taj narcizam da apsolutno su ti ljudi onda toliko osjetljivi. To njima, za njih ne valja. Osjetljivi, prenadraženi, stalno im je neprijatno, stalno se osjećaju nešto ugroženim, stalno se nešto takmiče, žele da budu najbolji. Stalno hoće da bude u pravu. I da budu pohvaljeni, da im se ljudi dive, da ih glorifikuju, tako dalje, da oni postanu idoli, što je naravno tek greh. Ali, pošto se to ne dešava, jer to nemoguće da se to da bilo kom čoveku, onda on počinje da pati i kreće ono kao što smo malo pre pričali, da se teši. Ja sam srećna kad uđem u mom kraju nekoliko mojih prodavnica, da oni kažu, jao što volimo kad vi uđete, unosite tako osmeh, da je teško osmehnuti se, reći dobar dan, kako ste, da li vam nešto treba. To smo mi svi ljudi, dobri ljudi. Jesmo, ali samo trebamo da sazrimo do tog nivoa, da shvatimo neke stvari. Ali ja stalno govorim, ako nismo u stanju, ako mislimo da smo se negde, ja kažem, čovek se zakači za te neke svoje strahove, za ta neka loša, nezdrava, neću ja kažem loša, zdrave i nezdrave emocije, za te neke nezdrave emocije, ja kažem, tražite pomoć. Kad god zatražite pomoć, ona će vam dobro doći. Uvek. Da. Zamolite Gospoda Boga, On će vas poslati, zakucat ćete na vaša vrata i čovek se osjeća bolje kad ne može sam. E sad me interesuje dečije emocije. Koliko mi roditelji prenebegavamo te, dete nam je neraspoloženo, ne pitamo ga zašto, da li deca imaju tu vrstu emocija, strahova? Naravno, oni imaju živa su bića i oni daju važnost i deca osjećaju, samo što ne umeju da, ne znaju reči, da kažu kako se ali osjećaju. Ali da li roditelji su, pošto kažem da se porodica urušila i nemaju vremena da pogledaju
Ja recimo, moja čerka koja više nije dete, kad se javi telefonom, ja po njenom glasu osetim da nešto nije u redu. Da. Da, neko ali šta vi, se dešava. Ali vi je pažljivo slušate, vama je to važno, imate vremena. Ili odvajate vreme, pošto vam je važno. Za dete uvek mora da se ima vremena. Međutim, nije baš uvek tako. Nije tako, život melje, ljudi rade po 2-3 posla, bore se za egzistenciju i s druge strane, to materijalno i taj imperativ materijalno traži od tih roditelja da omogući detetu da se u ali istoj sredini... Ali ne shvataju da to je vreme kad detetu treba posvetiti pažnju i od njega napraviti čoveka koji će da bude ili srećan ili će imati te zdrave emocije ili će da odraste u nezdravim emocijama, jer mama je došla s posla mrtva umorna, onda je spremala ručak večeru, onda je prala sudove, onda je dete telo nešto da je pita. Ja stalno govorim, jedino Desanka Maksimović u svojoj knjizi može da kaže nemam više vremena. Ajde pogledamo jednu lepu, koja je u stvari poruka za decu, da im treba obratiti pažnju, onu divnu pesmu kad si srećen lupi tada dlan od dlan. Ajde lupite svi rukama dlan od dlan da oslušamo ovu lepu pesmu i pogledajte kako se ponašaju mama i dete da bi dete bilo srećno. Kad si srećan lupi tada dlan od dlan. Kad si srećan lupi tada dlan od dlan. Kad si srećan i kad želiš s drugim deli sreću tu, kad si srećan lupi tada dlan od dlan. Kad si srećan prstima pucketaj ti, kad si srećan prstima pucketaj ti. Kad si srećan i kad želiš s drugim deli sreću tu, kad si srećan prstima pucketaj ti. Kad si srećan kolena potapši ti, kad si srećan kolena potapši ti. Kad si srećan i kad želiš s drugim deli sreću tu, kad si srećan kolena potapši ti. Kad si srećan lupi nogama o pod, kad si srećan lupi nogama o pod. Kad si srećan i kad želiš s drugim deli sreću tu, kad si srećan lupi nogama o pod. Kad si srećan vikni glasno tad ura, ura. Kad si srećan vikni glasno tad ura, ura. Kad si srećan i kad želiš s drugim deli sreću tu, kad si srećan vikni glasno tad ura, ura. Kad si srećan ti ponovi ovo sve. Ura! Kad si srećan ti ponovi ovo sve. Ura! Kad si srećan i kad želiš s drugim deli sreću tu, kad si srećan ti ponovi ovo sve. Mnogo je slatko ovo i treba čovek da se seti da u stvari, ja stalno govorim, treba gajiti i dete to u sebi. Nije nekad važno koliko vremena provodite sa svojom decom, nego kako ga koristite. Evo, dovoljno je 10 minuta da uzmete svoje dete i ono što je važno iz ove pesme, podeli tu radost i tu sreću. Da, to smo pričali. Sreća se deli. Da, to smo pričali i koliko je važno da prenosimo i da se osjetimo veselim i radosnim, ali je problem sada u ovom vremenu jeste ta baš potreba roditelja da im deca budu srećna, ali definišu sreću ako im kupe, ne znam, skupe patike ili satove. Ne kupuje se ni ljubav ni sreća, da, sreća i se oni, daje. Da, oni žele, misle da će time da usreće decu zato što sa druge strane stvarno postoji neka vrsta
konkurencije u vrtićima, evo ja imam unuka u vrtićima, se nose mora da se nose određene majice, da prvi imam neku tamo majicu i tako dalje. Odmah ministarstvu prosvete da uvede školske kecelje. Pa ja se slažem za evo Englezi dan danas da njihova deca imaju neke vrste uniforma, majice, da su to kecelje, da li je to nešto, ali da se deca ne razlikuju i sada roditelji misle ako su im to sve kupili da su deca srećna. Da će dete biti srećno, da. Ne. Ali ako ih ne pitaju šta se danas desilo u školi, da li te danas neko naljutio, da li se danas neko podsmevao, deca su veoma osjetljiva na podsmevanje, eto baš zato što nije imao takvu majicu, kako si se ti osjećao, to je možda i važnije nego da mu i kupi tu majicu, nego da ga nauči da bude u kontaktu sa tom emocijom i da detetu pokaže i da je ono generisalo tu emociju, zašto je to važno i tako dalje, ali sa druge strane i da je roditelju stalo i da dete ima slobodu da kad god se nešto dogodi tako ružno, da odmah sa vrata može da kaže mama meni su se rugali ili nekome je gurno. Da dete može da kaže roditelju. Da dete može da kaže. Ja sam imala skoro slučaj u kome devojčica od 15 godina imala samoubilačke ideje. Godinu dana, roditelji su razvedeni, svako ima neke svoje porodice, godinu dana ona nije imala kome da se obrati i da kaže da se osjeća tako. Roditelji su mislili da je sve u redu zato što je devojčica odličan đak. I to je stvarno, kako da kažem, poraz. To je porazno. I sigurno da imamo to, mi možemo da pričamo i o radosti, o veselju i tako i da obe smo ostvarene osobe i imamo, možda se i krećemo u takvom nekom okruženju. Ali verujte mi, meni dolaze ljudi sa takvim stvarima koje, ja sa 35 godina staža, već mislim sve sam čula, sve sam videla. Sad najčešće dolaze, da li zbog ove situacije u kojoj smo mi sada i ove teške nesreće, roditelji su se ipak malo pokrenuli. Trgnuli su se roditelji. Ali dolazi roditelj čije su dete nekoliko puta pokušalo suicid i tako dalje. Pri tome, kaže, ništa nismo primetili. Pa nemoguće da ništa ne može da niste primetili. Ja stalno spominjem, skoro sam imala emisiju koju sam snimala davno s profesorom Bukilićem i njegovu knjigu Vrata pakla. I njegova glavna junakinja koja je otišla, otvorila ta vrata pakla, kada je pitao zašto, kaže, kad god sam dolazila kući i otvarala vrata svoje kuće, znate na što je nailazila? Na tišinu. Da. E, to je ono o čemu vi pričate. Niko nije sačekao šta je bilo u školi, ajde pričaj, kaži ko te uvredio, zašto te uvredio. Deca su preosetljiva, a mi ne shvatamo da... Isto tako, treba i roditelji da primete i negativno ponašanje, a ne da ga favorizuju, da moje dete mora da bude najjače, da bude najsposobniji i tako dalje. Eto, zato se i dešavaju takve stvari, u stvari roditelji koji neke svoje neostvarene. Ja stalno, sad smo spominjali večera sa mojom koleginicom moju čuvenu rečenicu, želiš li da budeš u pravu ili da budeš srećan? Odaberite da budete srećni. Mi stalno hoćemo ko sluga jedne i njegovo pravo. Stalno isterujemo neku pravdu. U stvari, trošimo sebe. Odlučite da budete srećni. Evo, ja sam srećna što ste vi večeras gosti, što smo preneli mnoge lepe poruke. Sad sam nešto zapisala, a to je školovanje srca. Da, to je divna knjiga, ako na to mislite, Kloda Steinera. Kloda Steinera, koji je Psihopolis izdavač, koju ja zaista volim. Pročitala sam da volite. Da, i jako sam se obradovala kad je ta knjiga izašla zbog toga što prva knjiga o emocionalnoj inteligenciji od Golemana nije meni dala te alate, kako ja da pričam sa ljudima, kako da ih otvorim, kako da ih otvorite, da. A ova knjiga može da bude i neka vrsta samopomoći i da baš ne moramo nužno da idemo kod terapeuta, nego da otvorimo vrata svojih osjećanja i da kažem onom drugom na jedan dobar način, a to je, na primjer, evo, Kloda Steiner kaže, na to i to ponašanje ja se osjećam tako i tako. E, da. I to treba ponavljati. Ja sam sada ljuta, ja sam sada ljuta, ti si to uradio, ali ja sam stvarno ljuta, mene to ljuti, a ne da vičem, ne da galamim. I tu onda izbegavamo taj takozvani ti govor. Nema ti govor, nego ja se osjećam tako na tvoje ponašanje. Ali treba to reći. Treba reći. Na jedan normalan način, a ne urlati. Ne urlati ili ne povlačiti se, ili ne
E to povlačenje je najgore, povlačiš se u sebe i onda izgubiš sebe. I očekivati da drugi čita misao i da on... Da drugi vodi, da. Drugi bi trebao da osjeti što ste vi malo pre rekli, kao što kod dece osjetimo ako stvarno želimo i ako smo empatični, mi ćemo osjetiti. Ali šta ako osoba nema baš razvijenu empatiju? Mi moramo da kažemo, ako želimo tu osobu, jer, pazite, empatija je jedan deo ljudskog ponašanja i prihvatanja sveta kakav jeste. Nije to čovek. Znači, svaki čovek može da se nauči empatijom. I većina ljudi tokom života, zato su babe i dede posle zaista dobri, da kažemo, roditelji, zato što potpuno razumeju svoj unučad. Ali mi treba da naučimo da ne govorimo ti govor, mi moramo da naučimo da kažemo kako se osjećamo, a sa druge strane, isto tako, i drugi nama kada kaže, i jedna i druga strana trebaju da nauče da razlikuju sebe od svog ponašanja i da je ponašanje nešto što može da se menja i da to ne traži, znači, šta ti mene hoćeš da menjaš ili ti nešto, se ljutim zbog toga što mi neko kritikuje ponašanje. Treba da shvati da je to nešto promenljivo i da ja ne kritikujem biće, ne kritikujem ja tu osobu, ne otpisujem. I da ga stalno vuče to da se promeni da bi došlo do tog stadijuma radosti. Ja za sebe radosti. Ja za sebe govorim da sam srećna žena. Radim posao koji volim. Moja emisija traje 20 godina. Odgajila sam divno dete, imam divnog zeta, imam divnog unuka. Zahvalna sam Bogu što sam uspela to sve u životu da uradim i da radim svoj posao i da odgajim jedno divno, pametno dete i da ona meni napiše poruku: zahvalna sam Bogu što si mi ti majka. Zar ima veće radosti od toga? Da. To je stvarno uspeh. Nešto sad, pošto smo pred emisiju sa mojom koleginicom pričali, ja 100 puta kažem, ponekad treba reći, kaži ne. Čuvena knjiga, ali vi imate dodatak na to, recite taj dodatak. Jer mi svi vičemo da, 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 da bi udovoljili šefu svome, da bi udovoljili mužu svome, deci svoje, da, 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 i onda se osjećate nesrećni. Da li ponekad treba reći ne? Treba reći, ali treba da znamo kako kažemo ne. I Vilim Juri nam tu nudi jednu formulu koja je ovako najjednostavnija, kaže se da, ne, zarez, da sa znakom pitanja. I sad, zašto taj znak pitanja i šta znače ove rečice? Znači, ovo prvo da govori o tome zašto smo mi, a ne protiv čega smo mi. Mi moramo da znamo tačno što želimo. Ako vi mene pozovete sad u emisiju, a meni nije dobro ili prosto ne osjećam se dobro ili jednostavno želim sad da spavam, ili me pozovete ajde sad za emisiju, ali na kafu, ja moram da se zauzmem za sebe. Reći ne je zapravo zauzeti se za sebe i za svoje da. Pitati sebe zašto. Zašto sam ja, šta ja sad želim? Da li da idem na kafu ili ja sad želim da spavam? I trebamo da imamo neku vrstu slobode da onoj drugoj osobi kažemo zaista mi je žao, ali ja bi sada da spavam ili da nešto drugo uradim. Ona osoba krene da me pritiska i ja kažem ne, ne, to je ovo drugo ne. E sada, znači, kada mi kažemo ne, mi trebamo da vodimo računa o tome, pre svega o sebi, ali i o odnosu. Zašto kažem ne? Ako želimo i odnos, mi često ne kažemo ne jer se plašimo da ćemo izgubiti odnos. E sad, ako želimo da sačuvamo i sebe i odnos, mi imamo ovo drugo da sa znakom pitanja. Zašto znak pitanja? Pa ono je namenjeno osobi sa kojom želimo odnos. I onda nudimo neko rešenje drugo. Naprimjer, ja bi sada spavam, ne mogu zaista, ali možemo da se vidimo sutra. Ali to je opet, ne treba lagati ni sebe ni druge. Ne, nego samo reći, zaista kada možemo. Samo reći ono kako osjećate. Najgore je lagati kao... Ali da vam kažem u komunikaciji... Ili ići bez veze, ajde, neću da ti kažem ne, nego ću da idem s tobom na kafu i kazat ću ti ne. To je isto... Često ljudi ili pristaju previše ili ne pristaju uopšte i nekako prave konflikt bespotrebno. Ovo pripada teoriji komunikacije i jako je važno da mi dobijemo ono drugo da. Ja evo u komunikaciji sa klijentima, ako mi otkaže, ali mi kaže doktorka, mogu da dođem sutra prekosutra, ja znam da će doći, meni je to dovoljno. Sada ja naravno sam mnogo radila na sebi pa osvestila, znam ovu teoriju, tako da je to u redu. Ali mislim da
da je toliko, treba da bude proširena ova teorija, da mi, da nam bude dovoljno da se ne osjećamo ugroženi mi lično zato što nas je neko odbio i da mislimo da on sad mene ne poštuje, da me ne voli i tako dalje. Ali ponekad ako čovjek mi... treba da bude, koliko ali... sam ja bila uporna da dođem do vas. Je li tako? Da. Zato što sam se radovala našem susretu, što sam znala da će ovo biti večeras dobra emisija. I zaista sam vas našla negde, niste bili tu, ali smo se dopisivali, ali ovaj, čovek treba da ponekad bude uporan da bi dozvolio da bude srećan. Jeste, Vilem Juri baš u tom smislu kaže imam plan B, a to je baš onda izađe malo na terasu da razmislim na koji način mogu da dobijem to da. Što želim. Znači, ovaj što je odbijan treba da razmišlja na koji način može da dobije to da. I to, ovaj, i najčešće donosi jedan dobar rezultat tako što nam padnu ideje na pamet, budemo kreativni, vidite što se sve onda otvara. Umjesto se ljutimo, umjesto da budemo povređeni, umjesto da se plašimo da kažemo ne, jedna i druga strana mnogo dobijaju kada znaju da dobro komuniciraju, kada, i to se razvija bliskost. Znači, bliskost je... Ta bliskost nam je neophodna, u posljednje vreme, ta vrsta te prave bliskosti. Jest. Prava bliskost podnosi i da kažemo ne i da podnesemo ne i da tražimo, ne. I da tražimo nešto. Ljudi često neće, plaše se da bilo šta potraže i onda kaže zamisli, okuražio sam se i tražio sam nešto i dobio sam. Pa naravno, traži, dobit ćeš. Ja stalno govorim, ja imam svoju čuvenu rečenicu, ono kad mi stignu neki računi, onda svi se žalimo, ovo je poskupelo. Odmah počnu loše misli jedna za drugom, ja samo poljubim svoj račun i kažem, Bog mi ne može poslati račun koji ja ne mogu da platim. Da. Vi odmah pošaljete poruku. Da, to je... Pošaljete tu pozitivnu poruku, a ta pozitivna poruka je sigurna sam u sebe. Jeste. A ta sigurnost je u stvari ono srećna. Skoro smo potrošili jedan sat, ajde sad vam puštam kameru da sa jedno dve rečenice se obratite našim gledaocima koji večeras imaju možda neke nezdrave emocije, koji su tužni, neraspoloženi, ostavljeni, koji misle da nemaju dovoljno novca, da je život danas, a vi u stvari ćete to bolje da im kažete. Život je danas, život ima puno prilika, samo moramo da se okrenemo oko sebe, moramo malo da pogledamo pre svega u sebi šta je to što ja lično sama sebi zameram, šta je to što ne mogu da podnesem kod sebe ili možda ako nisam toliko, da im šta je to zameram drugima. Većinom ono što zameram drugima, zameram i sebi. Da li ja to mogu nešto da promenim? Uvek mogu. Ko može da mi pomogne? Da li mogu da se nekom obratim? Da li, ako sam toliko usamljen, da li mogu da izađem napolje, da prošetam malo, da se aktiviram? U aktivnosti zaista mozak mnogo bolje radi. Najgore je ostati kod kuće. Jeste. I kažeti danas ću da ostanem. Koga ja mogu danas da zagrlim? Ako ja imam tolike probleme, moj uvek je savjet da uvek postoji neko koji ima još veći problem. Ajde da vidim kome ja mogu da pomognem. I u toj pomoći drugome ja na neki način rešavam svoje probleme. Vi dobijate probleme. To se uzvraća. Jeste. Reši se moj problem. Često se problemi rešavaju tako što ih ostavim po strani, bavim se drugima, pomažem, budem solidaran, velikodušan. Velikodušnost je jedna od osobina dobrote. I moramo da budemo, kaže Ahtar, vodeći naš psihoanalitičar svetski trenutno, kaže moramo biti velikodušni bez napora. Ako smo mi zavidni, ako smo mi zavodljivo velikodušni, zavidno velikodušni, znate, ako sad neko, idemo neku svadbu, pa neko prebog, sad ću ja njemu da kupim i dam nekih 500 evra kojih nemam, to je zavidljiva velikodušnost. Zavodljivo već sama reč kaže, a imamo i kolebljivu, kada damo nekom nešto, pa onda razmišljamo, pa da što treba da, možda sam mogao, možda je trebalo, pa zašto sam mu dao, o meni nećete to uzvrati i tako dalje, to nije velikodušnost. I mi nismo onda dobri ljudi. Mi treba da budemo dobri ljudi. Dobri ljudi su strpljivi ljudi, velikodušni ljudi. Patrijarh Pavle stalno je govorio, budimo ljudi, budimo dobri ljudi. Jeste. I da budemo empatični i u toj velikodušnosti, strpljenju, radosti. Ne shvataju da nam se to vraća. To će se vratiti, samo ljudi koji to praktikuju, oni ne razmišljaju da će se vratiti, oni praktikuju, jer samo u tom praktiku... Ne razumeju, jer žive svoj život u nekoj radosti. Ja imam isto jednu lepu poruku, kaže život je igra, igraj se, život je izazov, prihvati ga, život je Bog, a Bog je ljubav, podeli je.
Bravo. I budimo dobri ljudi. I budimo dobri ljudi. Ja sam zaista radosna što smo se večeras lepo družili, što ste vi kao veliki stručnjak preneli mnogo lepih poruka i što sigurno je nekim ljudima se upalila ta jedna lampica da zaista život nema reprizu i da treba da se radujemo životu i ono što je najvažnije, što smo zajedno rekle, da budemo zahvalni. Da. Da budemo zahvalni, a ako mislimo da ne možemo da izađemo iz neke teške situacije, tražite pomoć. Ako zatražite pomoć, a dobar ste čovek, a sigurno ste dobar čovek, neće vam se niko odbiti da vam pomogne. Pomozimo jedan drugom. Nas dve smo pomogle i učinile radost svima nama koji su nas gledali. A za kraj, pre nego što najavim ovu pesmu, jel treba plakati? Da. Da. Suze su reka života, jel tako? Da. E, ja ću da pustim jednu divnu pesmu. Ima ona, Desanka Maksimović kaže, smej se i kad bi plakati hteo, osmehom guši što ti duša skriva, jer tako se mora u ovom svetu koji, nažalost, u tuđim suzama uživa, ali najlepše na svetu će vam to otpevati Boba Stefanović, koga naravno nema, otišao je tamo negde izvan planeta, umem da kažem u neki bolji i pravedniji svet, i ona njegova divna pesma Obriši suze draga, obriši suze, jer čitav je život pred tobom. Jer tako da je to naša poruka, da je čitav život pred vama svima i uživajte u njemu. Život nema reprizu, a repriza naše emisije je sutra u 16 časova. Doktorka, hvala vam još jednom sa velikom radošću da odjavim ovu emisiju sa Obriši suze draga. Doktorka, i ja vam želimo lepu dugu i prijatnu noć. Obrišite suze, jer život je tek. Guest list. Just do your best, darling. Wonderful individual. Thank you. And remember, I've known you long.